Najiskrenija osjećanja vezana za članove svoje porodice učenici osnovne škole Vuk Karadžić preneli su na papir, a onda ih i podelili sa svojim drugarima. Dečiju nedelju obeležili su na svoj način, podsjećajući da je porodica osnova za normalno odrastanje i funkcionisanje svakog deteta. Osim toga, na ovom uglednom času domaćinstva učenici su prikazali i svoje ručne radove i kulinarska umeća. Slušajte mama i tata, želim sestru i brata. Slušajte mama i tata, želim sestru i brata. Želim sestri da pletem kikice, a brata da zovem Mikice. Sestru da učim da plete i da se s njim ponašam kao dete. Da volim ih najviše na svetu i sa bratom da se igram aviona u letu. Da ih učim abecedu i da broja brojeve po redu. Jednostavno, mama i tata, želim sestru i brata. Mama i tata, ovo nije šala. Hoću da mi sestra bude mala, a hoću i jednog malog brata. Čujte, mama i tata. Sestra da bude mala, vesela i plava. Brada ima obraščiće kao biserčiće. Sestra da pozajmljujem stvačice, a bratu da tepam batice. Seka će voliti šminkice i ja ću je zvati lepotice. Biće manekenka prava, boleće mamu glava. Moj mali fudbaler, moj mali frajer, to će biti moj mali bata, shvati već jednom tata. Šta ste sve naučili od kad idete na domaćinstvo? Naučili smo mnogo da, to je pobitno. Pravimo razne kolače, i radove, torte, i uskoro ćemo da kikice, pravimo i kape i šalove. Da, i I, zavese. da. Jel planirate neku izložbu kad sve to uspete? Pa verovatno. Naravno. Svojim učenicima i ovoga puta u organizaciji je pomogla nastavnica Slađana Stojanović. Veličanstveni čas domaćinstva posvetili smo porodici, pošto na času domaćinstva obrađujemo porodicu, tako da smo uključili i niže razrede i prvačiće, oni su nam bili gosti, tako da sedmaci sa svojim radovima su ovaj dan uveličali i poruke su napisali svojim roditeljima da žele brata i sestru. Da ovaj čas bude poklon ovoj dečjoj nedelji koja kaže: slušajte mama i tata, ja želim sestru ili brata. Kako nam je nastavnica Slađa najavila, sledeći ugledni čas organizuje se u toku naredne nedelje na sam dan zdrave ishrane pod sloganom Pravilnom ishranom do kraljice zdravlja.